A ogromno iznenađenje su i ove vrućine, ili možda i nisu iznenađenje. Promenila nam se klima u poslednje vreme, ovo sunce nas zlostavlja od ranog jutra pa do kasno popodne. Kažu, dobro je zbog vitamina D, dobro je, bez njega ne bi bilo života. Međutim, kažu i da treba da se onako dozirano koristi. Da li je to zaista tako ili možda mi mediji volimo malo da preterujemo o tome? Između ostalog pričam sa mojom gošćom, kao što rekao, doktorka Jelena Nikolić, dermatovenerolog Niškog doma zdravlja, moja gošća. Dobar dan. Dobar dan, dobro mi došli. Dobar dan, je vas našla. Jako mi je drago što ste i danas moja gošća, tako, pričali smo više puta i jako volim da razgovaram sa vama. Dakle, mediji preteruju malo. Ima i toga. Ima i toga. Mi živimo sa suncem od kad nas ima, dakle, sunce je tu i neophodno je za odvijanje našeg života. Ono ima i loše neke strane, ne kompletno sunčevo zračenje, uglavnom ultraljubičasto nekako okrivljujemo za te loše strane, ali ne treba se plašiti sunca. I ne treba bežati od njega toliko, je li tako? Sad smo nešto upali u tu neku histeriju, je li da? I kod nas, pa i jesmo i nismo, ali na zapadu čak recimo u toj meri se štite od sunca da imaju hipovitaminozu vitamina D. Znači u toj meri, da to je nekako po mom mišljenju ipak ponašanje kako ne treba da bude. U redu je, ne treba se izlagati nekontrolisano, bez fotozaštite, ne treba izlaziti, to je valjda nešto što svi znamo i vodimo računa o tome. Ne treba se izlagati suncu bez preke potrebe između 10 i 17, tako to već radimo, zaštitna odeća, kape, kačketi, šeširi, naočare za sunce, fotozaštitne kreme, one kreme sa SPF-om, to je sve u redu. Ali da baš ne smemo na sunce to. Postoje dermatoze, postoje dermatološko oboljenje gde su ljudi jako osetljivi na sunčevo zračenje. Neke su genodermatoze, poput albinizma. Neke se javljaju tokom života. Postoje i lekovi koji... Ali to su sve specifične situacije. Ne odnose se na opštu populaciju i zaista ne treba biti u panici od sunca i od svega što se na koži javi, bilo koja pega, fleka, mladež koji se javlja. Naravno, može to sve da bude predmet pregleda, ali ne i straha, nema razloga da budemo tako uplašeni, kako već moji bar pacijenti jesu. Kako jesu, a o tome dokazuje, o tome svedoči činjenica da evo imali ste preventivne preglede ovog vikenda, kažete svaka od nas pregleda o stotinak pacijenata. Znači da je bila strašna gužva i da su ljudi naplašeni. Pa, verovatno jesu. Verovatno jesu. I ti preventivni pregledi treba da postoje. Treba da budu organizovani. U Domu zdravlja ih imamo svake druge subote u mesecu. Već nekoliko puta unazad. Ne znam zašto se baš oko ovih preventivnih pregleda toliko ljudi obratilo lekaru za sve to. Dakle, dođite na preventivne preglede, ali ne mora to da budu u tom jednom danu, postoje i drugi dani kada, i naravno mi sve to radimo ukoliko je nešto hitno ili se zaista zabrinete za nešto što je počelo da se menja, onda dođete i van preventivnih, naravno to nije ništa. Tako je, ne treba da čekaju preventivne preglede. Pretpostavljam da je razlog i to što se kaže da je melanom nekako... Velika je smrtnost od melanoma. Jeste, jeste. On je definitivno najmaligniji tumor kože i jedan od najmalignijih uopšte u organizmu. Aha. I pretpostavljam da je zato veliki strah kod ljudi, pa onda svaka tačkica koja nam se pojavi, onda žurimo kod lekara, ali u pravu se ne treba panika da se stvara, jer... Obolećemo od nečeg druga. I postoje i druge bolesti. Da se vratimo mi suncu. Dakle, doktorka, ne bežati od sunca, ali ne ni bez zaštite, je li tako? Da.
Naravno, dakle, dozirano, u određeno vreme, uvek možemo i da pratimo UV indeks. To je ono što nam govori u koliko smo opasnosti od sunca u nekom trenutku. On nije... ne prati vrućine, dakle nema veze sa vrućinama. Aha, i sa suncem, dobro. On je vezan za sunce, ali ne i za vrućinu. Zapravo UV indeks može da bude visok. I kad je oblačno? Tokom zime, kad je oblačno. Može da bude jednostavno, on meri količinu UV zračenja koje dospeva do zemlje, ultraljubičastog. I ako to pratimo, bilo je na domu zdravlja na ulaznim vratima, skala sa tim nešto i ne viđam, moguće da se nešto desilo sa njom među vremenom, ali definitivno imamo u svim ovim prognozama i UV indeks koliki je. Kad to vidimo, ako je visok UV indeks, i to je baš objašnjeno i rečima, umereno, visoko, vrlo visoko, bojama prikazano to grafički, i pratimo ako je to vrlo visoko, visoko, nema potrebe, ako nema potrebe da smo na ulici, da smo na otvorenom, zaista sačekamo 2-3 sata, on je promenljiv na dnevnom nivou. Da, nije konstantan, to je tokom čitavog dana. Ne, i sačekamo neko određeno vreme. Ako je neophodno, opet kažem, ta zaštitna odeća i kreme sa zaštitnim faktorom u velikoj meri će nas zaštititi. Ništa ne štiti 100%. Znači, ne postoji 100% zaštita, ali već na osnovu onog SPF faktora koji na proizvodima kada se tiče krema stoji, možemo da se orijentišemo da li je to nešto u kojoj meri će nas taj preparat zaštititi. Ali jako je teško izabrati sada preparat, samo da vam kažem, jer jeste i toliko ih ima i svakakve neke informacije na onim pakovanjima postoje. Šta gledamo? Gledamo faktor? SPF se odnosi na UVB zračenje. To je jedan deo spektra. I on zapravo govori o tome koliko će brže naša koža da izgori, izložena suncu, bez faktora u odnosu na ono kad nanosimo faktor. To je nešto što je laboratorijski rađeno, dakle, nije na živom pa da se to nešto meri ovako. I to je individualno, ali tako? Individualno. Individualno, jer to je naša koža. Znači, svako za sebe ima određeni tip kože. Sad, da ne dužim, to su neki fototipovi kože u zavisnosti od boje kože, boje očiju, brzine, tamnjenja i tako. Napravljeni su tipovi kože i UVB je orijentacioni. Znači, SPF je zapravo orijentacioni broj. Ne možemo baš tako jednostavno da kažemo ako je 50, da mi 50 puta duže možemo biti na suncu sa njim u odnosu na ono bez njega. Pri tom se savjetuje upotreba tog baš SPF 50. Kad smo na moru, kad je leto, već proleće, jesen, može SPF 30 da bude upotrebi. Druga bitna stvar na tom pakovanju, na proizvodima, je UVA. Po zakonima Evropske unije UVA je otprilike trećina od UVB. Znači, ako je UVB 30, UVA je 10. Isto je taj neki odnos. I ne iskazuje se posebno brojkama. Na azijskom tržištu imaju neke plusiće za to, ali to je neka druga priča. I neophodno je, on je, UVA je uokviren, i neophodno je da i to sadrži. Postoji proizvodi gde je i brojčano iskazano UVA, ne samo da se podrazumeva da je trećina od SPF-a UVB, nego i brojčano iskazan, i možda tu možete da vidite to. I tu je veći od trećine UVA. UVA je takođe bitan, jer on je odgovoran za fotostarenje, za sve te fleke pege koje možemo da dobijemo od sunca. Ja matorim ubrzano, zato što uopšte ne gledam taj UVA, dobro. I u krajnjem, i za pojavu maligniteta kože. Taj UVA, jel? Znači, jako je važno da gledamo i da čitamo. Da, on je bitan. I UVB ima slična dejstva, ali fotoaging je UVA.
Dobro, da znam za ubuduće da tražim taj UVA. Kažete i zimi može da bude ovaj visok faktor? Da, naročito ako smo na mestima gde postoje i zračenje i odbijanje. Taj neki albedo kad se odbija sunčeva. Da li to znači da i zimi treba da koristimo preparate? Pa kako, kad se vrate, ljudi se skijenje budu preparani. Tako je. To je znak da se koža brani, da koži nije sve jedno, izložene nečemu. Taj melanin u stvari služi da nas odbrani od ultraljubičastih. To što tamnimo, ja? Da, da, da. To je poziv u pomoć. Znači da nije dobro? Nije. Nije. Naravno, samo što je, eto, lepota u oku posmatrača, a i sklona. Da, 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 svi nekako volimo da budemo, nešto, da. Pa, ali to zavisi pre, eto, nekoliko vekova. Znate se onih slika ranije, to su Šeširjevo liki, rukavice, ne bože, to ste da ih zahvati. I bela koža, jer to je lepo. E, sad je malo drugačije i, ali mi bez obzira na to treba da se štitimo. Tako je. Na kraju kraja postoje druge neke varijante koje pretpostavljam da su zdravije i to ću vas pitati, ali me sada interesuje, pretpostavljam da, ajde mi u nekim godinama pa i vodimo računa i zbog nekako svesni postanemo i zbog starenja i zbog svega što čujemo i što vidimo, ali devojke vole da pocrne, pa vole da idu u solarium, pa koliko je to zapravo prisutno, jedno vreme bilo ga je dosta, pa čini mi se jedno vreme da se to smanjilo, a sada viđam i dalje devojke koje idu u solarium i koje su tako tamne. Ja nisam pristalica solarijuma, upravo zbog ogromne doze UV zračenja koju primi koža u toku jedne seanse. Znači, oni turbo solarijum i tako više primi nego, recimo, da je u Australiji gde je ozonska rupa u 12 sati lego neko da se sunča. Dakle, zaista može da bude opasno. Što se mojih pacijentkinja tiče, mali broj, jer one ili znaju, mislim osobe koje idu u solarijume, da je to što rade loše i onda prosto ne žele da čuju nikakve obrazloženja, pridike i to. Ili, ne znam, tek nema ih iz nekog od razloga. Nema tih osoba. Retko, retko. A zapravo bi one trebali da budu te koje u periodu kad nisu osunčane dođu da vidimo kožu. Tako je, da se pogleda koža, pogotovo ako se duže vremena izlažu solarijumu i tam. I još jedna grupa, čini mi se da isto jeste kritična, to su ljudi koji žive na selu, prosto oni u toku su poljoprivredni radovi. I celog života rade na otvorenom. I celog života rade na otvorenom i to su neki, ne mogu da čekaju da padne mrak ili da rano ujutru, nego rade tokom celog dana. Čitavog dana, tako je. Da, i oni su i kod njih često... Za svu sreću, nailazimo na te nemelaninske karcinome kože. Znači, koje su posledice direktnog izlaganja suncu na fotoeksponiranim regijama. Znači, dorzum šaka, lice, čak i cele ruke, ovaj ekstenzorni deo gde se suču potkolenice, javljaju se ljuspava crvenila, zatim ranice koje spontano prokrvare tokom noći kad se bude, vide kap krvi na jastuku ili prilikom umivanja pa na peškiru. Sad postoje dve vrste takvih promjene na koži. Jedna od njih, bazocelularni karcinom, ne daje metastaze, dakle jeste karcinom, ne može drugačije da se leči sem hiruškog uklanjanja, ali nema metastaza, nema širenja kroz organizam i on ima relativno dobru prognozu. Drugi, međutim, daje metastaze, ali ne tako brzo kao melanom, recimo. I oni su
Takođe treba da se pregledaju i te, jer oni nisu uvek, nekad mogu da budu tamni, onako smeđi, mrki, i oni tad pobude sumnju. Ali ako nemaju melanina, mogu da budu potpuno bez te boje, samo da su crvenkasti pečati koji ne prolaze, ne daju nikakve simptome, ali ne prolaze godinama tu, sve veće i veće promene, e, to treba da bude predmet pregleda. Da se jave odmah, ne samo mrke promene, ne samo nešto što nam liči na mladež. Jer stariji ljudi, s druge strane, imaju mnogo toga na koži što zaista liči na mladež i što ih mnogo smeta, što je potpuno bezazleno. Te se brojične keratoze. One liče na mladež, oni rastu i sad on vidi nešto raste, nešto je hrapavo, hoće da pukne, hoće da se deo da se skloni. Međutim, to je potpuno bezazlena promjena koja ima isključivo estetski značaj. Aha, a čekaj, čini mi se da one mogu i da se povuku. Mogu da se skloni, mogu da se povuku, može sve to. Mislim, kome je sad to bitno da se sklanja, ali sa zdravstvenog aspekta nevažne promjene. A za to češće dolaze ljudi nego za ove crvenkaste uspave. Zato što je vidljivije. Zato što je vidljivije. Da, više plaši. Nekako se naši ljudi plaše nevusa, mladeža. Što opet ne mora da bude tako. Svi mi imamo nevuse, normalno je da ih imamo. Javljaju se tokom života, negdje do 40. godine je sasvim normalno da ih ima i da se javljaju novi. Menjaju se u smislu da porastu, kako mi rastemo, tako i oni rastu. Kod trudnica, na bubre, zbog hormona. Dakle, to su sve stvari, ja uvek kažem, treba pogledati, ali bez straha. Bez straha. Mislim da imamo nekoga na vezi, ako sam ja dobro čula, moje kolege iz režije. Dobar dan. Aha, ne, nego već je vreme da pustimo reklame. Aha, doktorka nas se raščaskala, ja uvek volim sa vama da pričam. Dobro, interesuje me, evo, za kraj samo, kažete, puno ljudi došlo na preventivne preglede, gde dolaze inače. Da li ste otkrili nešto što je... Da, bilo je. Bilo je, jel da? Bilo je, da. Aha. Dobro, što znači da... Što znači da su potrebni preventivni pregledi. Da su potrebni i da treba da dolazimo, da se iskontrolišemo, s obzirom na to da kažete da ne daju neke simptome drastične, osim što su vidljivi po koži. Doktorka, mnogo vam hvala što ste izdvojili vreme. Znam koliko vam je gužva i koliko ste sada i vreme odmora i znam da ste izdvojili stvarno vreme da dođete i da pričamo o ovoj temi koja jeste važna i da malo smirimo ljude, da im kažemo da nije sve što vidimo na koži baš toliko opasno, a i da se čuvamo, da čuvamo kožu. Da budemo tako lepi kao vi. Hvala vam mnogo što je danas bili moj gost. Doktorka Jelena Nikolić, dermatovenerolog Niškog doma zdravlja, moja gošća bila, moramo na reklame, kažu moje kolege, pa se vraćamo.